Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Marija Karma, a danas ćemo raditi jednu super recenziju za Teget ranac, koji je inače ranac za bebe i u pitanju je kanadski brend. Kao što možete primetiti, nisam krenula u školu, nego sam uzela ovaj vrhunski ranac koji je toliko praktičan da jedva čekam da podelim sa vama moje iskustva. I ono što hoću da vam kažem jeste da je meni ranac stigao pre jedno 3-4 nedelje otprilike, ali sam čekala da prođe malo vremena kako bih mogla da vidim tačno šta mi je sve praktično, kako funkcionišem sa novim rancem i koliko je sve ovo u stvari praktično za mame sa bebama i za tate svejedno, pa ćemo danas malo pričati o toj temi. Prvo što želim da vam kažem vezano za ranac jeste što je od vrlo kvalitetnih materijala odrađen i što je najbitnije, materijali su vodootporni, što je, složit ćete se, jako važno kada odete u šetnju ili odete na neko kampovanje sa bebom ili gde god da odete u prirodu. Vrhunska je stvar da vam ranac bude vodootporan jer tu ipak stoje bebeće stvari, ne biste želeli da vam bilo šta pokisne unutra, tako da to je vrhunska stvar. Ne znam da li ste imali priliku da vidite onaj video koji sam snimala u šetnji sa bebom pre nekoliko meseci, gde sam pričala o torbi koju smo dobili uz kolica. Tu torbu sam koristila bukvalno godinu dana dok mi nije stigao ranac i patila sam se kao budala zato što nisam znala uopšte da postoji nešto ovako dobro i što je toliko praktično i namenjeno isključivo za roditelje sa bebama. Zato bih vam savjetovala da ako imate malu bebu, što pre nabavite ovakav neki ranac, zato što će vam život stvarno biti olakšan, ne možete da verujete koliko ovo znači, vrhunska je stvar. Da sam ranije znala, ne bih se razmišljala uopšte da uzmem odmah, ali šta da radim, na greškama se uči, tako da evo godinu dana kasnije prezadovoljna sam što ovo imam i zato ću vam sada pokazati kako izgledaju pregrade i koliko je šta praktično, baš se radujem što sa vama delim nešto ovako super. Inače, u današnjem videu će mi Anđa praviti društvo. Ćao! Da. Anđa je poznatija na YouTube-u kao Anđelija i snima razne recepte. Tek je krenula sa YouTube-om i baš volim da je podržim zato što mnogo dobro to radi. Meni da je iskreno prvi video izgledao tako dobro, ne znam gde bi mi kraj bio, pa eto, ko voli recepte i to, obavezno neka zaprati Anđu i gleda recepte koje će kačiti. To. Ranac je odlična stvar i za novopečene roditelje kao poklon zato što stiže u predivnom pakovanju koje je fantastično, a otvaranje paketa sam snimila u nekom videu koji je na Instagramu, pa ću vam i njegov link ostaviti ovde da vidite kako to sve lepo stiže. Znači, ako je u pitanju neki poklon, dobit ćete divne mašne, sve to lepo upakovano, stvarno je brutalno, iskreno. Vidite ovako, ovdje imaju ove neke ručke koje su baš praktične i super su, ja ih najčešće koristim kada ranac zakačim na kolica. To ću vam pokazati malo kasnije, a pazite sad ovo. Pored mnoštvo pregrada koje postoje ovde, ranac ima nazad ovaj super dodatak koji se koristi za povijanje bebe i to ću vam kasnije demonstrirati sve. Ovo mi se jako dopalo zato što je idealno kada idete na kampovanje ili negde sa bebom, jer nijedan ranac nema ovako neki dodatak koji može da se izvuče i da se koristi za povijanje bebe. Što se tiče ove prve pregrade, ja tu najčešće držim telefone zato što je ova pregrada nekako blago sakrivena i kad mi stoji ranac na kolicima, ovo mi nekako tu najbrže da otvorim, začas uzmem telefone i to je to. Naravno, vi sad možete to koristiti za bilo šta, ali da znate, evo meni se ovo najviše sviđa za telefon. Ovo je ovde mali dodatak, ja koristim najčešće za slušalice za telefon i ključeve. Tu nekako sve naguram i na početku sam mislila da ću moći samo jedno od ta dva da stavim, međutim sada, posle toliko vremena, definitivno može da stane unutra sve živo. Ovo je jedna pregrada koja je najpraktičnija moguća stvar za mame sa bebama. Kod ovog dela mi se najviše sviđa što su ove pregrade obložene termoregulatorima koji su fantastični jer, na primjer, ako stavite ovde flašicu sa mlakim mlekom, neće se mleko brzo ohladiti, na primjer, ako ste sada spremili bebi, tako da je to baš vrhunska stvar. Nekad stavim 3 flašice, nekad stavim ovako ovo mleko u prahu koje koristim za bebca kada sam na polju i to, s tim što sam mogla da izaberem neku normalniju teglu, a ne ovu raspalu, nego ajde, tako mi se sad namestilo, pošto sam slala bebca kod mojih, pa nekako kao ovde mi staje najviše mleka, nema veze što je grozno. U ovaj ovde deo vam staju 3 flašice, što je idealno za bilo koju šetnju, bila kraća, duža, znači tu vam staje sve što vam treba za hranjenje bebe. Ovde ima još jedan džepčić koji može da se koristi za bilo šta što vam treba onako na dohvat ruke, tipa papirne maramice ili tako nešto. Ja tu uvek stavim šta mi treba u tom momentu. Trenutno mi ne treba ništa, pa ništa nisam ni stavila. Zatim pogledajte sad ovde. Sa jedne strane ima
nešto najpraktičnije što nisam mogla da zamislim da postoji. Mnogo mi se sviđa ovaj USB dodatak zato što je ovo tako praktična stvar da ne mogu da vam opišem. Ja u ovaj USB ovako ubacim moj kablić za punjenje i kablić prikačim na telefon, ali pošto sada snimam s tog telefona ne mogu da vam baš demonstriram, i telefon ubacim ovde da se puni. Posebno kada su iPhone telefoni u pitanju, njima je baterija katastrofa i bukvalno je neophodno da gde god odete imate punjač. S tim što, znači ovde je uključen USB, a unutra sam ga prikačila na eksternu bateriju. To ću vam pokazati u nastavku. Ovu pregradu koristim kada punim telefon, to mi je sve tu nekako praktično, a kada ne punim telefon tu stavim vodu ili nešto što mi treba u tom momentu da mi bude na dohvat ruke. E sad, pogledajte, sa druge strane, ovo je idealna pregrada za vlažne maramice. Ono što je super stvar kod ovoga jeste što vi možete da ubacite ovako vlažne maramice kada povijate bebu i da otvorite ovaj ovde deo i da direktno iz njega vadite vlažne maramice. Znači, ako u tom momentu presločite bebu, ovo je najpraktičnije, znači, ikada. Eto, to je baš super stvar. E, sada prelazimo na ovaj unutrašnji deo. Mnogo mi se dopada to što na ovim većim pregradama imaju po 2 rajfešlusa i rade vrhunski. Znači, oni se tako lako i brzo otvaraju, nema ono da zapinje s jedne strane i to, što je baš dobra stvar, jer nekako kad ste sa bebom i to, nemate vremena da se bakćete sa glupostima, a ovo je vrh. Lako se otvara, lako se zatvara, znači top. E, vidite sad, ove šipkice ovde, one se koriste za ovaj ovde dodatak koji je za povijanje bebe. To ću vam demonstrirati na kraju kako se ovo sve montira, a sada idemo sa pregradama. Pogledajte, ja sam ovde stavila stvari koje su napunile polovinu ranca. Inače, ovde imate prostora da spakujete bebi kompletno stvari za bukvalno 5 dana, ono da budete van kuće. E, u ovoj pregradici ovde uvek držim neke ovako vitamine za bebu ili nešto što mi treba onako na dnevnom nivou, da mi bude tu pri ruci. Ovde su mi sada cipelice, ovde uvek držim neki keksić, plazmicu, bilo šta, da čim bebac ogladni mogu odmah da mu dam nešto da jede. Idemo dalje. Ne brinite, nije mačka, u pitanju je moj novčanik koji sam nedavno napravila, nedavno pre jedno 2 godine. Koga zanima ovaj video kako sam napravila novi novčanik, može pogledati taj video, ostavit ću vam link u opisu ovog videa. Nama je ovde stalo par pelena, garderobica za bebu, neki bodići, majčice, par duksića. Ovde ima još jedna pregrada unutra, tu držim nekad vodu, nekad još neku dodatnu flašicu ako mi zatreba. I sa ove strane, u ovoj pregradi, uvek držim ovu eksternu bateriju. Pogledajte kako je ovo praktično. Evo, ovde se nalazi taj USB nastavak. Uz ranac se dobija ovaj kablić koji se prikači ovako na eksternu bateriju. I to ovde stoji, na primjer, u pregradici. Baš je odlična stvar. Eto. Onda ovde imamo još jednu pregradu u koju najčešće stavimo ovako neke papirne maramice, uloške ili tako nešto što mi treba za mene. Ali mi nije neophodno da mi tu non stop bude, tako da tu stavim tako neke manje bitne stvari. I vidite, ovde ima baš dosta prostora. Znači, i za neku dnevnu šetnju, i za par dana boravka u prirodi, vrh je. Znači, baš je vrh. Sad ću ovo začas da lepo vratim. Prelazimo na glavni deo, a to je ovaj nazad deo za povijanje bebe. Ovaj deo se ovako samo otvori. Zatim unutra imamo ovu prostirku koja će nam trebati malo kasnije. I ovo ćemo sada da otvorimo ovako skroz. Tako. I gledajte koliko tu ima prostora. Znači, ovo je ludilo mozga. Šipkice se jednostavno spoje ovako. I druga strana. Ko je sklapao šator zna koliko je jednostavan ovaj sistem sklapanja bilo čega. Znači, za svega par minuta namontirate sve i to bude bomba. To je to. Pretpostavljam da je na ovoj prostirci ovaj deo onako namenjen da beba može lepo da dremne, a ovaj ovde deo da bude za povijanje, zato što je ovo onako šuškav materijal koji je nepromočiv. Pa ono, u slučaju da se beba opiški ili nešto, neće da vam ovde nakvasi sve, nego samo ovaj deo koji može da se prebriše. Tako da je ovo brutalna stvar. Pogledajte vi koliko je to ogromno. Znači, ovde stvarno može da stane bilo koja beba. Vidite kako je to čvrsto, lepo, taman. Mi smo dole stavili neko ćebence i ovo smo lepo otvorili, znači baš je brutalno. I čim naš mališa završi s kupanjem, nastavljamo video do kraja. Malo je teže presvući bebu kada je ovako veća. U suštini on se ovako koprca i kući na komodi, tako da nema tu mnogo pomoći. Toliko od našeg preslačenja u rancu. Evo ti čarapice da si igraš. Drži. Sad ćemo da ga obučemo.
I kao što možete primetiti, teško je malo presvući bebu kada ima više od godinu dana, tako da savjetujem da ranac kupite što ranije da biste mogli na najbolji mogući način da iskoristite ovaj deo za povijanje. I ostaje nam sada da zatvorimo ovaj ovdje dodatak, da se spakujemo. Što je najče, evo vidite kako ovi reflešlosi svi predobro rade, stvarno. Kod dobrog ranca je to pola posla. Evo, na primjer, ovi karabinerčići mali, meni oni stoje zakačeni ovdje sa čičkom sve vreme na kolicima i mnogo mi sviđa, na primjer, ovaj čičak što je s ove strane ovako mekan, a s druge strane je skroz ovako drugačiji, nije onako svakidašnji čičak na koji se kači svašta nešto. Tako da je baš kvalitetan i to me oduševljava. Jer obožavam kad je nešto kvalitetno, da dugo traje i da bude onako izdržljivo i čvrsto. Na početku sam mislila da će mi smetati kao veliki je ranac i to, međutim pogledajte, on uopšte ne smeta ovdje za šetnju. Znači čim ja krenem da se šetam, to je to, on stoji tu, nekako je ušuškan, a sve mi je praktično, beba zaplače, izvadim ovo. Zatreba mi odavde telefon, zatreba mi ovdje, znači sve mi je na dohvat ruke, tako da je baš ekstra. I ljudi, za svo ovo vrijeme pokušavala sam da nađem neku manu u ovom rancu, zato što nevjerojatno mi je bilo da sve bude savršeno. I iskreno da vam kažem, jedina mana koju sam pronašla jeste ta što ja ne mogu fizički češće da odem u šetnju koliko bi mi bilo gotivno da idem i da nosim ovaj ranac. Tako da imate apsolutno sve preporuke, znači stvarno sam oduševljena i mnogo mi se sviđa to što koliko god da natrpam stvari unutra, lako mi je, mogu da nosim bebu, ranac, krenem sama u šetnju, znači stvarno je odličan. Evo pogledajte i sami. I ako želite da i vi olakšate sebi život sa ovim divnim rancem, potražite njihovu stranicu na Instagramu, ostavit ću vam dole link u opisu ovog videa pa možete da ih pitate za sve informacije. I ljudi, šta da vam kažem, to je to što se tiče ovog današnjeg videa, nadam se da ste uživali i da vam je ovo bilo korisno. Uživajte, a mi se vidimo za par dana. Ćao!